što su ljudi koji su izgubili tamo radna mesta i, kako da vam kažem, imaju pravo po istom onom ustavu i zakonu po kome je Vučić predsednik, imaju pravo se vratiti u sopstvenu zemlju. Znate, oni su isto mogli postaviti pitanje, ko je tebi rekao da si predsednik? Otkud tebi pravo da budeš predsednik? Znate, ali on je na ovaj način legitimno izabran za predsednika, a oni su po istim tim zakonima i ustavom ljudi koji su državljani ove zemlje, imaju pravo se vratiti u svoju zemlju kad god hoće. To kako ste vi organizovali njihov povratak je bilo poprilično ponižavajuće. Mnogi ljude ste maltretirali držeći ih u koloni vozila u Austriji ili Mađarskoj po nekoliko dana. Mnogi se držali na aerodromima bez ikakvog posebnog razloga i življavali se na njima. Kako da vam kažem, onda ste ih dovozili i pričali o tome da ste ih dovezli besplatno. Prvo, niste ni morali da ih dovezete besplatno, mogli ste da im naplatite karte, verovatno imaju za toliko. A drugo, oni nisu tražili da ih vi dovedete besplatno, nego da im omogućite vraćanje u zemlju. Mnogi od njih su mogli, kao oni sa Kube, da se presele na neke bliže aerodrome pa da ih odatle dovezete ili pošaljete autobus. Vi niste čak ni ljudi iz Slovenije, ne, po nekoliko dana su tamo čekali, gladni, promrzli, bez WC-a, bez kupatila. Ja ne znam čemu je to služilo, vidim da se situacija značajno promenila poslednjih. Verovatno je neko objasnio da tih 400.000 ljudi ima otprilike puta 4 rodbinu, pa je da je to takođe glasačko telo, pa ne znam kako bi na izborima oni glasali, onda u odnosu na to je odjedan put potpuno ublažena retorika, odjedan put oni više nisu neprijatelji i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, za mene je potpuno šokantno da vi kažete da je u zemlju ušlo, Vučić je rekao na konferenciji 15. marta da je ušlo 317.000 ljudi. Uh-huh. 15. marta, pazite, 15. marta, 317.000 ljudi koji su zaraženi u Milanu, perimetar oko Milana i tako dalje. Ako imate 317.000 zaraženih ljudi, vi ne možete da imate u tom trenutku 2000 zvanično zaraženih ljudi. Znači nije 317.000 zaraženih. Zatim ste rekli 2. aprila, znači, rekli ste to posle 17 dana, a podsjetit ću vas da inkubacija traje oko 15 dana, da je 7 do 8%, da je ušlo 400.000 ljudi, a 7 do 8% je zaraženost, što je 28.000 do 42.000. Prvo, 42.000 je 10,5% i to je matematika za drugi razred osnovne škole. To je jedno, znači to je netačno. Drugo, ako su ti ljudi bili zaraženi, ajde da kažemo da ih je zaraženo 28 do 42.000. Oni nisu bili zaraženi svi istog dana. Oni su, neko je došao zaražen već 10 dana, neko 5 dana, neko 3 dana i tako dalje. Vi opet ne možete da imate tačnu informaciju o 42.000 zaraženih ljudi i o činjenici da imate 2.000 ili 3.000 u tom trenutku registrovanih zaraženih ljudi. Dakle, na osnovu čega vi utvrđujete pa da je toliki broj bio zaraženih? Ja mislim da to sve bila jedno tako paušalno gađanje brojevima, kao onaj Đurić kad govori koliko ima trudnica na Kosovu, onda crča od smeha.